Čuma. Gledaj, žile. Jugoistok. Cijelo Barajevo, niko nema vis. Ja pustio golubove. Odoše. Zovem Đoleta i nekako, brate, tabla udarila ovo. Zovem Budu, brate, tabla udarila. Nema niko vis. Zovem Guncate ovamo, Peru, ne znamo. Niko. Meljak, niko vis. Branić. Ja kažem, Bože, šta je ovo, brate? Dobar je vetar, ne probio golubove. Vidi ovo. Oni u visu, znaš koji je vis? Kažem, Bože, rekao, ako nekom kažem, brate, sramota me, brate, misliš i ljudi ih lažem. Golubarstvo sam zavoleo kao dete. Znači, prvi moji koraci u golubarstvu su bili tako što sam stalno sedeo kod komšije i gledao u... zagledao u njegov golubarnik i golub, pravo vam kažem, golub zbog kog sam zavoleo golubarstvo je Karudijan. To mi je bio kao dete, to mi je bio omiljen golub i zbog tog goluba sam počeo da kasnije držim golubove. Ozbiljnije sam počeo da se bavim golubarstvom 2006. godine. Tada sam napravio svoj prvi golubarnik i počeo sam da držim pticu koju sam kao dete zavoleo. 2007. godine upoznajem Acu Kobiljskog, sa kime sam počeo da tada se družim i tada počinje moj, pa kako kažem, neki uspon u ovom sportu. Kasnije upoznajem Mirka Kolarevića, od koga dobijam prve golubove i 2008. godine počinjem da ulazim u taj profesionalizam. Znači, uz Mirka Kolarevića sam naučio sve o golubovima, što sada znam. Naučio sam da golubarstvo nije samo držanje ptica, nahraniš, napojiš i odeš. Golubarstvo je jedna složena nauka koju do sada nisu mnogi savladali. Druženjem sa Mirkom, eto, shvatio sam, ušao sam maltene u neku novu dimenziju golubarstva. Tada i krenuo sam da napredujem. Ovaj mavijan je golub od Mirka Kolarevića. Ovaj golub mi je dao izuzetne letače. Dao je mlade koji lete preko 12 sati. To je sin od čuvenog ćutologa. Kako se zove. To je po meni najbolji golub u mom golubarniku. Jedan izuzetan primjerak. Znači, daje izuzetne golubove. Uparuje se isto sa mavijankom Duz, isto golub od Mirka Kolarevića. Kod mene je već 4 godine i imao sam dosta njegovih potomaka koji su leteli u utakmice. Ovaj golub je takođe u poreklu od Mirka Kolarevića, inače je golub od Ace Kobiljskog, zvanično mu leteo za Srbiju preko 14 sati. To je Mirkova linija špicani. Ljudi koji znaju i koji poznaju linije znaju šta je to. Isto golub koji je dao izvanredne letače. Uparuje ove dve godine u paru sa jednom Tešinom ženkom i daju izuzetno lepe i izuzetne golubove, izuzetno izdržljive golubove. Znači, jake, imaju jaku muskulaturu i podnose te famozne jugoistoke gde svi pričaju da traže golubove koji probijaju jugoistoke. Eto, znači, ono, to je taj par koji probija jugoistoke. Jedna izvanredna ptica. 2009. godine sam poterao prvu utakmicu i napravio sam rezultat od 10:57. To je do tada bilo nezamislivo u Barajevu. Mnogi su pričali o nekim ružama vetrova, o ne znam, krpama, o ovome, onome. Međutim, ja sam tada napravio taj veliki rezultat i mogu slobodno da kažem da sam napravio proboj u barajevskom golubarstvu. Tada
Posle mene na scenu stupa Milan Čergar, moj prijatelj, koji je napravio u poslednjih par godina pravu pometnju u Golubarskom vrhu. Ušao je u sve to isto profesionalno i znači nema dana danas nema Golubara koji ne zna ko je Milan Čergar. U tom nekom periodu upoznajem i Zorana Tešića, s kojim isto počinjem da se intenzivnije se družim 2011. godine i svoj neki golubarski put zaokružujem sa svim tim druženjima i idem napred. Ovo je golub kog sam dobio od Tešić Zorana. To je nešto novo što sam ubacio u svoj golubarnik, koji golub u poreklu je golub od pokojnog Ognjena Matijevića. I hoću da probam da vidim kako će ti golubovi da se meleze sa mojim golubovima i da vidim šta će to da bude. Znači, mislim da imaju savršenu genetiku i mislim da u paru sa mojim golubovima mislim da će dati prave golubove. Od njih očekujemo ove godine da da pariraju ovim golubovima koje imam do sada. Ovaj golub je isto u poreklu golub Mirka Kolarevića. Zanimljiva priča za njega je da sam ga dobio kao pile. Nije mi bio naročito lep golub. Znači, imao u ćubu ovako malo neku krivu. I nisam ga nešto, nije mi bio neki ljubimac sada da kažem da sam ga nešto voleo. I onda sam ga zanemario skroz. Međutim, kad sam ga upario i kad sam terao njegove mlade, znači ti mladi su mi leteli fantastično. I onda sam promenio mišljenje i jednostavno zaljubio se u ovog goluba. Iako možda ne izgleda na oko savršeno, njegova muskulatura govori drugačije. Izuzetan golub u rukama, isto fantastično perje. Jedino ta ćuba, ali ne leti ćuba, lete njegovi potomci, tako da on u mom golubarniku uvek ima mesta. Mogu relativno kažem da sam ja mlad golubar u odnosu na ove ostale veličine koje se bavim ovim sportom, jer ja sad će 10 godina kako držim golubove. Napravio sam izvanredne uslove za golubove, držim kvalitetne ptice i svakim danom pokušavam da napredujem sve više i više. Iako sam za veoma kratak period više rezultata, svi ti moji rezultati su se vrteli oko 9 sati, 10 sati. Najveći taj prvi rezultat je bio 10.57, 9.57, sada ne nabrajam. Uvek sam se vrtio oko te cifre. Poslednju godinu nisam imao nekog uspeha. Prevashodno manjak vremena i da ne nabrajam razloge, ali bit će to sve kako treba. Evo još jedan primerak, isto prelep primerak. Ovo je golub isto od Mirka Kolarevića. Za ovog goluba je vezana jedna onako lepa priča, pošto sam ja bio u jednom periodu odsutan, nisam bio kući i nisam bio prisutan kod svojih golubova. Ovaj golub je bio u kavezu i moj otac, koji nije golubar, je vodio računa o tim golubovima i to je radio izuzetno, izuzetno dobro za nekoga ko ne golubar i ko ne zna. Naravno, Mirko mu je tu pomagao, dolazio je i na tome sam mu beskrajno zahvalan. Šta se dogodilo? Jednom prilikom je došao kući i ovaj golub je bio na tremu. Mirko ga je odmah prepoznao. Moj otac, koji ne poznaje golubove, je terao ovog goluba. I kad ga je Mirko pitao, pa Veso, šta radiš to? Znači, pa ne znam, kaže, tuđa džukela, kaže, hoće, dođe da zarazi ove acine golubove. I onda smo ovog goluba, koji inače nije izveden kod mene, znači Mirkov je golub, izveden je u selu kod njegovog
prijatelja Imeta. Ovaj, onda smo ovom golubu dali ime Naučeni i on je ostao ovde, isto jedan kvalitetan golub. I to je čekićar, čist čekićar. I ostaće tu među mojim golubima. Od sledeće godine očekujem dosta. Ovaj, moram da napomenem ovaj, da recimo 2012. godine moj prijatelj Aleksandar Stevanović je bio prvak opštine gde mu je u jatu letao moj golub koji mu je sišao zadnji. Sledeće godine je bio prvak opet moj drugar Toza iz Meljaka, u čijem je jatu opet letelo nešto od mojih golubova. Naravno, kad kažem mojih golubova, to prvenstveno mislim na golubove Mirka Kolarevića, znači 90% mog kaveza čine ti golubovi. Ove godine moram pomenem Miroslava Stevanovića koji je eksplodirao, ovaj, napravio, isto je postao prvak opštine, nije imao mojih golubova, ali jednostavno to moram da pomenem, zato što kažem, ja sam pionir u Barajevu, prvi koji je napravio dvocifren rezultat, a onda je krenulo sve svojim tokom i svi su počeli da prave rezultate. U jednom trenutku smo imali, Barajevo je mala opština, ovaj, u jednom trenutku smo imali 14 takmičara, među kojima je naravno i Milan Čergar, što sam rekao, ali jednog trenutka svi od tih 14 takmičara su pretendovali za trofej. Tako da mogu slobodno kažem da i oni koji možda nisu imali ekonomski, nisu mogli da isprate neke stvari, da su i oni učestvovali za titulu i da su imali zapažene rezultate. Evo, mislim da je ovo bilo jedno lepo predstavljanje, jedna lepa priča. Nadam se da ću u budućnosti biti bolji. Veliki mi je cilj, znači da konstantno pravim rezultate sa svojim golubovima. Ovde su moji prijatelji, znači koji će mi pomoći u svemu tome i kojima ću ja isto pomagati. I mislim da ćemo svi zajedno dugo golubariti i dugo se družiti. Sad ujedno moram da pomenem i još jednu stvar, mi radimo zajednički na omasovljavanju našeg saveza. Mislim da smo na dobrom putu. Iskorenili smo neke loše stvari, što ne znači da ih nema još, ali mi ćemo se truditi da to dovedemo u najbolji red i da ovaj naš savez funkcioniše kako treba i u najboljem sastavu. Šta mogu da poručim? Mogu da poručim da ljudi treba da razmišljaju o golubovima, ne o funkcijama, nego o golubovima i isključivo o takmičenju. Jer ne lete funkcije, ne lete, ja sam napravio kavez, ne lete ni kavezi, znači ono, ali opet treba da radimo na tome da ovaj naš sport napreduje i da uživamo svi u tome.